Organizacija samostalnog sindikata u Paraćinki je pre nekoliko dana obavestila povereništvo Saveza sindikata i javnost da će zaposleni stupiti u štrajk ukoliko do kraja januara ne bude realizovan dogovor koji su 6. januara postigli i potpisali rukovodstvo i štrajkački odbor. Glavni problem razmimolaženja između sindikata i menadžmenta nastaje onog trenutka kad se pokušalo da se pozajmice iz 2010. godine, a imamo ih tri, znači prebiju od ličnog dohotka radnika bez razgovora sa sindikatom. Drugi problem je bio taj što je sindikat došao do saznanja da si od onako minimalne zarade koje je znači, od decembra datira, znači od decembra 2008. Izvršila znači, uskraćivanje znači, u isplati i tako znači, minimalne zarade. Sindikat je odmah reagovao, usledi su razgovori znači, sa predstavnicima znači, poslodavaca, generalnim direktorom i direktorom opšteg sektora i kao rezultat takvih razgovora urađena je beleška. Kako ono što je dogovoreno nije ispunjeno, sindikat je 17. januara uputio tri zahteva poslovodstvu. Pod jedan zahtev za isplatu drugog dela septembarske zarade odmah, a najdalje do srede 19.1.2011. kao i prvog dela oktobarske zarade od 28.1.2011. godine. I taj zahtev je ispunjen. Međutim, tačka 2 koja je vrlo bitna, došla je u pitanje i ona odnosi se znači da se nerealizovani zaključi po službenoj belešci od 6.12.2010. godine kojima je rok istekao realizuju odmah kada se zaključi vezani za realizaciju primjene pojedinačno kolektivnog ugovora isplate i ubrinih nagrada obračuna manje isplaćenih zarada od decembra 2008. do 31.12.2010. koji pitanje po zajmice za posljedima reši u skladu sa postignutim dogovorom. Znači štrajk bi trebalo da nije došlo znači do dogovora, trebalo bi da stupi znači februara. Juče je održan sastanak sindikata i poslovodstva koji je završen dogovorom. Da se do 31.1.2011. godine svim zaposlenim izdaju potvrde o utvrđivanju postojanja razlike između zarada zaposlenih koje im pripadaju u skladu sa odredbama važećih pojedinačno kolektivnog ugovora, ugovora o radu, ugovora o uređivanju prava i obaveza i odgovornosti za period decembar 2008. decembar 2010. godine, te obračun isplaćenih zarada za navedeni period svakom zaposlenom. Znači, uz ovu potvrdu garantuje da im pripada razlika u zaradi od decembra 2008. do decembra 2010. godine, a dugovanje prema zaposlenim u ovom trenutku je oko 1.000.000 evra. Najdanović je rekao i da su zaposleni ogorčeni zato što država nije zainteresovana za svoj udeo u Paraćinki, niti za činjenicu da Ed Nicholson, odnosno njegovi predstavnici, ništa nisu uložili u fabriku. Predstavnik zaposlenih u upravnom odboru, Slobodan Simić, rekao je dokle se stiglo sa regulisanjem zdravstvene zaštite i staža zaposlenih. Jedan od glavnih problema u ovo današnje vreme nestašice i svega toga je i problem regulisanja zdravstvenog osiguranja. Paraćinka Paraćin je taj problem rešila krajem decembra, povezivanje radnog staža. Mislim, taj problem je Paraćinka počela da rešava i rešeno je tako da isti uplaćen u periodu regulisan decembar 2008. regulisan je januar do kraja jula 2009. A Ljubomir Mitić, inače blagajnik sindikalne organizacije, rekao je da uprkos problemima fabrika solidno posluje. Bez obzira što je bila krizna godina, mogu da kažem da je ovo bila jedna malo vedrija godina, znači ohrabrujuća i za nas radnike koji su se dosta odricali u prethodnoj godini da bi firma radila. Prema nezvaničnim saznanjima sindikata ima zainteresovanih kupaca državnog dela fabrike, zato je i bilo važno da se regulišu obaveze prema zaposlenima, rečeno je na konferenciji sindikata u povereništvu.